Hodite i priđite, sinovi svetlosti. Čujte blagosloveni i blažni glas spasitelja našeg koji kaže Hodite, blagosloveni oca mojega, primite carstvo nebesko. Evanđelje po Mateju Pazite, ljubljeni moji, niko od vas da ne bude lišen blaženog nasljeđa. Jer, evo, već je pred vratima. Sišla je k nama svetlost od svetlosti i ozarivši nas, vaznala nas k svetlosti. Sišao je k nama, upodobio se nama, da bi se mi upodobili njemu. Besmrtni sišao je smrtnima, učinio ih besmrtnima i vratio se ocu. Sada dolazi u slavi blagoslovenog oca da sudi živima i mrtvima. Put života za nas je osvetljen i prosvetljen, da bi u svetlosti išli ocu. Hodite, ljubazni, na put, kakav nam pokaza gospod, da bi u radosti dostigli u carstvo njegovo. Zato uzmimo što je potrebno za put i ulje u sudovima svojim, jer je put dug. Zapregnuši bedra svoja čistotom i istinom, kao ljudi koji očekuju svoga gospodara da uzmemo svetionike svoje i da mu žanski dimo, jer očekujemo gospoda svoga s neba. Ne dremajmo da se ne bi ugasili svetionici naši, jer će se iznenada da čuti, evo ide ženik, izlazite mu u susret. Svi koji ga vole i koji su je pripremili, vidjet će ga u slavi. Svi koji ga ljube, ispunit će se radošću u svetlom i večnom obitalištu. Zato pazite, braća moja, pazite kad se začuje ovaj glas, da se ne pokaže kod vas sa ugašenim svjetionikom, bez ulja, i obučen u žalostnu odeću, da ne bi bio osuđen na krajnju tamu, na neprestanu i večnu kaznu, gde je plač i škrvu zuba. Osigurajmo sami sebe, zato što ne znamo kada će doći gospod naš. Kao lupež noću, kao svetlost, tako će doći strašni dan. Dolaza gospodnji bit će kao najbrža munja, zatrubit će i mrtvi će ustati, i zemlja će se zatresti iz osnova svojih, i nebesa i sile nebeske će se pokrenuti. Teško meni, ljubazni moji, ko će biti hrabar u taj čas? Sve će živo zadrhtati i užasnuti se, no blagodat spasiteljeva ukrepit će i obradovat će srca pravednik i bit će uzeti na oblake u susret njemu. A koji su leni i nebrižljivi kao ja, ostaće na zemlji u strahu. Podignimo sebe sa zemlje, makar malo, ljubazni moji, i pođimo na nebo. Šta će nam koristiti ovaj svet za koji smo vezani brigama? Ili šta ćemo zadobiti ukrašavanjem odela od svoga nego oganj neugasivi? ili šta će nam pružiti probiranje jela nego muku večnu. Znajte, ljubazni, da ćemo se kajati i mučiti tamo vavek ako se ne podvizamo za ovo kratko vreme. Zašto se ne trudimo, obraćamo je ljubazna? Zašto se lenimo i ne pripremamo? Evo, već nam je blizu veliki i strašni dan gospodnji. Zašto ne odbacujemo sve beskorisne brige i ne sebe bremena zemaljskih stvari? Zar ne znate da su vrata uska i tesna i da i koristoljubac ne može kroz njih da prođe? Bog voli nekorustoljubive i oni koji su dragovoljno podrgli sebe siromaštvu, podvigu, bdenju i mnogim stradanjima i one koji su se pripremili da vide u slavi besmetnog ženika. Takvi će naslediti carstvo nebesko. Evo ljubazni i vrata nas zovu. Hodite, požurite se meni, Eto i majka naša Jerusalim s ljubavlju kaže, priđite, deco moja ljubazna, priđite mi, da se umnoži broj vaš i u svadbenim odajama gospodnjim, da se umnože horovi vaši u slavi sa svetim anđelima, da vas vidi u slavi i veličanstvenosti, u radosti i veselju. Volite mene, deco moja, kao što ja volim vas. Ne cetite ništa na zemlji, ne brinite ni o čemu, nego se trudite neumorno. Evo ide ženik. On je gotov da se uznese na oblacima nebeskim u slavu blagoslovenoga Otca. On svakog od vas po imenu zove, da mu da pokoj, pomeri trudova njegovih. Zove vas u red svetih, u neiskazanu svetlost, u nepromedljivi, besmrtni i večni život, gde nema bolesti, tuge i uzdaha. Znajući sve ovo, molim vas, deco moja, potrudimo se za ovo kratko vreme. Ne budimo lenjivi ovde, ljubazni moji, da se ne bi kajali kroz sve vekove, kad nam suze i uzdasi neće pomoći ondje gdje pokojanja nema. Pored toga, našem trudu raduju se anđeli i arhanđeli, a lenosti našoj raduju se đavoli I zato potrudite se, deca moja, da bi se ja vama i vi meni radovali kroz svu večnost. Tebi pripadam, gospode Isuse Hriste, sine Boga živoga, daruj meni i svima koji te ljube da te vidimo u slavi, i radosti u carstvu Tvome i da nasledimo ovo sa onima koji te traže i ljube. Ako se ovdje ne budemo trudili ljubazni, nećemo imati opravdanja u onaj strašni dan. Nećemo se moći izgovoriti za grehe svoje. Jer otkako kako je došao k nama gospod i spasitelj naš, svaki izgovor otpada, zato što nam je on doneo život večni. Mi smo bili zli i gospod nas izmirio sa sobom. Bili smo zemaljski a postali nebeski. Bili smo smrtni i postali besmrtni. Bili smo izgubljeni i nađeni smo. Bili smo robovi greha i oslobođeni smo. Bili smo razbijeni i rastrojeni i sabrani smo. Bili smo raslabljeni i isceli smo se. Bili smo nepomilovani i posta smo pomilovani, grešni i spaseni. Beja smo prah i pepeo i posta smo sinovi Boži. Bili smo goli i obuko smo se, Posta smo nasljednici Sina Božijeg. Sve ovo darava Gospod naš, koji siđe na zemlju i radi nas se ova ploti. Čime ćemo da vratimo se onome koji radi nas bio pljuvan, šiban, raspet, koga su smijavali ljudi nečisti i bezakonici, grešni i zločesti? Čim možemo sve to da vratimo Gospodu našem, mi bedni i grešni? Teško nama ako se ne trudimo, jer se nećemo moći da opravdamo pred njim. Stoga, ljubazni moji, da odbacimo svaku brigu i revnost ovom sujetnom i prolaznom veku i sa velikim usrđem i podvigom da služimo samo njemu, jer je on naš gospodar i gospod. Evo njegov dan je sigurno blizu i njegov dolazak može nas zateći. Hodite, braće moja da se spremimo, da bdimo očekujući gospoda našeg besmrtnog ženika. Evon zasijava, već ide. Noć je prošla, dan se približuje. Sinovi svetlosti, požurite k svetlosti. Izlazite s radošću u susret svetlosti gospoda našeg. Pokažite mu svoja dobra dela, svoje podvige, svoje suze i sve muke koje ste pretrpili iz odanosti i ljubavi prema njemu. Ne lenjite se, ne dangubite. Potrpite još malo i niko od vas da ne misli na odmor, no bacite pogled gore na nebesku krasotu, na radost besmrtnog ženiha, da bi se duša naša zasjetila slavom večnog gledanja u njega, svetlošću i likom njegovim. Koji se uzdržava da ne pada u malodušnost, jer ga trpe za carstva očekuje. Žedan da se hrabri, jer mu je pripremljena rajska uteha. Koji straži, boji, moli se, plače, da se hrabri, jer će ga utešiti prijatnost u bračnoj i gospodnjoj. Znajući sve to, da ne sabiramo blago na zemlji, ljubazna, braća moja, jer će onaj dan svaki od nas morati da pokaže kakvu je vrlinu stekao ovdje, kakav trud, kakav potvik ili kakvo bdenje. Zato, braćo moja, kad mučenici pokažu rane svojih stradanja i mučenja, a podvižnici svoj podvig, svoje uzdržanje, trpljenje, svoju žalost, svoje siromaštvo i svoje suze, čime ćemo se tada pohvaliti mi nemarni i lenjivi? koji smo beskorisno život proveli. Teško nemarljivima, teško bezbrižnima. Priđite, braća moja, priđite i potrudite se. Hajde da se poklonimo njemu, bez stida da plačemo i prolivojmo pred njim suze dan i noć u molitvi svoju, u pevanju psalama, da bi se prosvetile duše naše i da bi vidjeli lukavstva protivnika našeg, satane, kome je sve zlobno, prekrasno. Jer nam on, đavo, stavlja na put prepreke, sablazni, štetu, rasijanost ovoga veka, telesna zadovoljstva, nadu na dugovremeni sadašnji život, strah od podviga, lenost u molitvi, san i telesnu tromost za vreme pevanja psalama. No ukoliko je on revnostan, utoliko smo mi nemarljivi. I što se više on trudi lukavstvu, to smo mi više nebrižljivi, mada znamo da se naši dani krate, da vrijeme prolazi i da gospod slave ide u veličanstvenu lepotu svoju, i sa strašnom silom carstva svojega, da svakome da podelima. Bojim se, braćo, da se na nama ne ispuni reč gospodnja, i doći će od istoka i zapada, i severa i juga, i sešće za trepezu u carstvu Božijem sa Avramom, Isakom i Jakovom, a vi ćete biti izneni na polje, u tamu najkrajnju. Molim te, Hriste, svetlosti istine, rođenja blagoslovenog oca obraz ličnosti njegove, koji sediš s desna veličanstva njegovog, nedosežni sine Boži, nebuhvatljivi Kriste, pohvalo i radosti onih koji te očekuju i ljube, živote moj, Kriste, gospode, svetlosti moja, spasi me grešnog u carstvu tvojem. Trudbenik se nada da od tebe dobije nagradu, teško meni. Jezik moj hoće da te opeva, no ne daj mi po delima mojim i ne gnevi se na mene zbog dela mojih. Spasi me po blagodati tvoje i smiluj se na mene po milosti svojoj jer si ti blagosloven zajedno sa blagoslovenim tvojim ocem i sa tvojim svetim i životvorim duhom utežiteljem, sada i svakda i kroz za sve vekove. Amin. Tekst preveo je romanah Mihajlo Đusić.